Бирачкий список е заключен 17 марта. Укупно на територија града Пирот има 48635 подписани бирача, што е за 491 ног бирача мање во однос на априлски избори прошле години 2016, кога сме имали 49129 бирача кои се уписани во бирачки список на територија града Пирота. Имамо 86 бирачких места. Од тога 37 е град и приградска населја, остало се у селима. Тренутно се ради на уредјење и опремање бирачких места, значи превоз гласачких пути е опремање паравана и остало уредјење кое треба да се одради. Сутре ќе да се у 16 часова у сали Дома војске обави инструктажа сталног состава бирачких одбора, каже сталног состава, значи било би пожелно и потребно да буду присутни сви членови сталног состава бирачког одбора, не само да буду присутни председници и заменици председника, чак и пожелно присуство и из прошириног состава, кој ќе да дојде да чуе. Овлаштени предлагачи такође би требало да дојду, или тако прописано у кустуму спроводење избора за председник Република Србије, заказани за 2. април ове године. Исто што би напоменуо, значи, да не би било неких неугодности, бирачки одбор не може, у складу со правилима раду бирачког одбора, да условљава гласање показивањем обавештење о гласању и где е предвидено време и место гласања, него е дужно да на основу документација утврдива идентитета, најде бирача де е уписан у бирачки список и омогучи му гласање. Значи, ние потребно обавештење понети лично со собом да би некој извршио гласање. Такође е, во односу на прошле године, дошло до промене неких бирачких места, така да, например, број бирачког места е 1, рани Нова Мала, ранее е био у Хајду Пелјка 43, сада е у гимназији. Број бирачког места 2, ранее е био 37. дивизије, број 36, сада се налази у Присјанском путу ББ, тој е у ствари преко пута Шумског расадника. Број бирачког места кој е био, број бирачког места 3, преко пута Присјанског, на Присјанском путу без броја преко пута Шумског расадника, значи сада се сели у Камичко број 2 и у Радин долу бирачка места 23 и 24, ранее што се било у постојни просторијама продавници Единство, сада се налази исто у Радин долу, али на адреси Оргова на 90. Стални састав бирачког одбора, значи чини председник, заменик председника, два члана и нихови заменици и проширени састав сочинјавају 11 предлагача кои су поднали кандидатуру за председника Републике и они имају у бирачком одбору члана и заменика члана. Значи, поедине предлагачи углавном имају на свим местима, али има, видим и де нема предлагача, де нема членова бирачког одбора у проширено состав. Бирачка места се, значи, за гласање отварају у неделју 2. април у 7 часова, бирачки одбор обавеза да се состане у 6 часова, да отвори бирачко место, да га уреде како и треба, да се договоре о начину расподела рада приликом вршење гласање, затваря се у 20 часова и, значи, на дан гласања бирачки одбор мора да биде присутен било членови, било заменици членови. Значи, да раде. Па по некои пракси први резултати би требало да дојде околу 22 часа.